Ja znam da je ovo sa udžbenicima održivo. Zašto je održivo? Nije to toliko skupo. Ako se to tako namesti, da vam cilj nije profit, nego da vam je cilj jedino da napravite udžbenike i da ih učinite dostupnim širokim masama, đacima, srednjoškolcima, tako, to ne košta toliko puno. To jako malo košta u smislu koliko je tržište. Vi morate napraviti to 100-tinjak udžbenika da pokrijete osnovnu i srednju školu i to je to. I sad stavite to na papir, vidite da to ne košta ni jedan promil koliko košta nacionalni stadion ili već tako nešto grandiozno. Shvatate. A ako još napravite štampu, organizujete tako, da se ti udžbenici štampaju, prodaju po jednoj fair ceni, koja ne pravi profit za tog nekog ko pravi udžbenike, sada je enormni profit, nego samo da održava sebe, da putem štampi prodaje tog udžbenik po jednoj fair ceni, vi samo nadoknađujete. Dakle, može to da se napravi kao perpetuum mobile. Da li će da traje? To je drugo pitanje. Trajeće onoliko dugo koliko je ideja dobra. Dakle, ako je ta ideja dobra kao Hristova, trajeće 2000 godina. A ako je nekakva bezvezna, neće trajati. To će vreme reći, ali vreme će doneti sud da li će takva ideja trajati, da li će biti potrebna, to ne mogu ja da kažem, ja mogu samo da se postaram da se začne ta ideja, ali ne zna, verujem da ni Pitagora nije znao koliko će njegova teorema biti poznata i slavljena. Vi ste pokrenuli jedno potpuno drugo gledanje, zato i ovi razgovori imaju svrhu da prosto ljudi različito vide. A ima još nešto, ima još jedan aspekt, evo, šta je danas bitno? Ulagati u zgrade, infrastrukturu ili ljude? Na zapadu je, evo, vaša struka, ekonomija, mada to tamo zovu Business and Administration, MBA. Tamo uče te mlade ljude da su ljudi potrošni kapital. Tako, danas ga zaposliš, sutra ga otpustiš, on više nije tvoj, ljudi nisu verni. A zgrade, zlato, ne znam, poljane, zemlja, to je kapital koji je tu postojan, to kad imaš, ne može ti ono krenuti leđa, ne može ti, što kaže, ne može te opsovati, ne može ti zabiti nož u leđa. I to uče njih na tim školama, tim MBA programima, Master of Business and Administration. Dakle, i sada čitava jedna generacija menadžera se pojavljuje koja više ne veruje u ulaganje u ljude. To je potpuno drugačija generacija menadžera od onih kakav je bio, recimo, Henry Ford ili već oni koji su stvarali te prve fabrike. Oni su ulagali u ljudi. Njima su ti ljudi koji prave te proizvode bili bitni, da oni to nešto znaju, tako, pa da to znanje prenese u proizvod i ljudi su im, ti ključni ljudi su im bili bitni i obrazovani. Danas to više nije tako. Danas te mlade menadžere uče da su ljudi potrošna roba. I moja teza je da je drugačije. I mi vidimo ovde u Srbiji, mi malo ulažemo u ljude, a mnogo više u sad ne znam kakve infrastrukturne projekte, nacionalne stadione ili već ovaj Expo ili ne znam, gradurine, delfinarijume ili već u šta će da skucaju sav taj novac, a u ljude ništa. Pazite, ne ulažemo u ljude. Da li je to pametno? Ja mislim da nije. Da ima tu neka ravnoteža, da ipak u te ljude, u te naraštaje treba ulagati i eto tu je neka filozofija i kako ulagati, kako postaviti zadužbine, to jest fondacije i čime treba da se bave.